U halu Sportskog centra Mladost u Atenici oko podneva stigli su pripadnici Vojske Srbije, koji će u narednom periodu obezbeđivati taj objekat, prenosi agencija MNA. Predviđeno je da u plavu halu, koja je postala privremna bolnica, budu smešteni oboleli od koronavirusa sa blagom kliničkom slikom. Vojska će obezbeđivati ulaze u halu, dok je za unutrašnjost objekta angažovano drugo obezbeđenje. U hali je postavljen 181 ležaj, a paravanima su formirane improvizovane sobe u kojima je od 5 do 9 kreveta. U jedan deo hale biće smešteni muškarci, a u drugi žene. Pored trpezarije, prostora za gledanje televizije, biblioteke, nalazi se i delovi za društvene igre, šah, pikado, stoni tenis.